Srbija u izbornoj kampanji manje od mesec dana do izbora. Deo opozicije u bojkotu, deo izlazi na birališta. Šta dobijaju jedni, a šta drugi? A šta različitim potezima svojih protivnika dobija vlast? Dobroveče, ja sam Ivana Momčilović-Odobašić. Prvobitno zakazani za april, pa zbog korone odloženi, izbori u Srbiji zakazani su za 21. jun. Tog dana biće održani parlamentarni, pokrajinski i lokalni izbori. Opozicija je jednoglasna u stavu da je u Srbiji stanje u medijima loše, da ih nema na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, da se urušavaju demokratija i ljudska prava u zemlji, da vlast niže aferu za aferom bez sudskih epiloga. Sve to, kako kažu, izborni proces čini nemogućim. Za pomoć su se obratili Evropskom parlamentu, jedan od lidera opozicije štrajkovao je i glađu. Drugi deo opozicije na birališta poziva, ukoliko ni zbog čega drugog, kako navode, a to je da naprednjake kontrolišu u krađi. Šta dan posle izbora rade oni koji bojkotuju, a šta oni koji možda uđu u Skupštinu? To je pitanje za moje goste, a to su Boško Obradović, on je lider pokreta Dveri, i Zoran Živković, predsjednik Nove stranke. Dobroveče i dobrodošli. Gospodine Obradoviću, vi niste promijenili odluku o izlasku na izbore. Zbog čega mislite da je bojkot pravi potez opozicije u ovom trenutku? Pre svega, dobroveče i vama i svim vašim gledalacima i veliki pozdrav iz Beograda. Hvala vam na mogućnosti da možemo da objasnimo razloge za bojkot izbora na svim nivoima 21. juna. Pre svega, mi kao opozicioni savez za Srbiju, jedan još širi krug ujedinjene srpske opozicije koje bojkotuju izbore, smatramo da su ti izbori ne samo nedemokratski, oni su to bili i pre izbijanja pandemije, a danas su postali zdravstveno rizični za građane Srbije, jer se održavaju u sred pandemije koja još uvek traje i što je posebno dramatično, u međuvremenu su postali i protivustavni. Naime, nedavno je Narodna skupština Republike Srbije promenila dva ključna izborna zakona, tako da imamo jedan pravni skandal da se izbori nastavljaju po drugačijim izbornim zakonima u odnosu na one po kojima su raspisani, što je apsolutno nezapamćen slučaj u svetskim demokratijama. Nemoguće je da imate isti izborni proces po dva različita izborna zakona i na taj način diskriminišete učesnike u izborima, što je samo kap koja je prelila čašu ustavne krize u Srbiji, i smatram da će ovi izbori zapravo biti vrhunac političko-ustavne krize i jedini odgovor na to je bojkot tih izbora i ostajanje principijalno na poziciji da se ne učestvuju tim lažnim izborima i da im se ne daje legitimitet. Gospodine Živkoviću, kada čujete gospodina Obradovića da na ovakav način razmišlja o bojkotu, da li to može da vas poljulja u vašoj odluci ili mislite i dalje da taj izlazak jeste jedino što neka opoziciona partija u ovom trenutku treba da uradi? Mi razgovaramo u Srbiji, u opoziciji, a i inače o izborima koji su pred nama već duže od godine i po dana. Ideja bojkota je otprilike toliko stara. I ja za tih godine i po dana nisam dobio odgovor, a šta dobijemo bojkotom. Potpuno se slažem sa gospodinom Obradovićem, sa svim onima koji kažu da su izborni uslovi praktično nemogući, da su urušene institucije, da ne znamo da li je veći problem u izvršnoj zakonodavnoj ili sudskoj vlasti, da su mediji potpuno obojeni bojama vladajuće stranke, njihovog lidera i da su to više liče na njegove razglasne stanice nego na nešto što su slobodni mediji. Ali se ne slažemo i nismo se slagali ni pre godine i po dana, znači pre svih ovih pandemije i svega drugoga što se desilo u poslednjih pola godine, oko toga šta je naš odgovor. Ja sam i Nova stranka, ja lično od početka govorimo da bez obzira kako su loši uslovi, da se na izbore mora izaći, jer sve drugo je bežanje sa megdana. Sve drugo zadržava sigurno stanje koje imamo do sada, sa još jednim dodatnim negativnim pozicijom, stavom, a to je da i ono malo mogućnosti da opozicija nešto kaže u parlamentu se ovim gubi. Bila je priča da se izlaskom na izbore ovakve daje legitimitet vlasti, što je jedna mantra koja je potpuno besmislena, znači ni u svetskoj teoriji, ni u praksi, ni u stručnim časopisima
i bilo gde, nigde opozicija nije bila ta koja daje legitimitet vlasti. Legitimitet vlasti daje narod, građani, birači u jednom epskom smislu, a u slučaju ovako malih država kao što je i Srbija, legitimitet daje međunarodni faktor. Odnosno, ako neku vlast prizna Brisel, Vašington, Moskva, Peking, ona je legitimna, bez obzira šta o tome misli deo opozicije ili cela opozicija. Imamo primjer iz Albanije pre godinu i po dana, gde je na lokalne izbore izašlo 21%, pa niko nije trepnuo zbog toga. Prema tome, uz potpuno razumevanje i tog stava koje imaju kolege iz opozicijne stranke koje bojkotuju izbore, predsjednički izbori, jer u Srbiji se vlast menja na predsjedničkim izborima. Imali smo to iskustvo i... Da, i sa Borisom Tadićem i u tom trenutku njegovim protivnikom Tomislavom Nikolićem. Ali još bolji primer je bio 2000. godina kad je Milošević izgubio vlast, a 4 godine pre toga smo ga pobedili na katastrofalnim izborima sa katastrofalnim izbornim uslovima u 20 i nešto gradova. Da. Ali složit ćemo se da u tom trenutku skoro ceo svet, ako ne i ceo svet, je bio protiv Miloševićevog režima i to je možda i na neki način dao ne slažemo se u vezi sa tim. Jednu ispravku. Znači da, 2000. godine jeste svet bio protiv Miloševića, ali su nas svi sa zapada terali da bojkotujemo te izbore. Jer su nam govorili da će on ponovo da nas pokrade, a da mi nemamo snage da ga ponovo uhvatimo na izborima. U toj krađi. Prema tome, bili su protiv Miloševića, ali i protiv izbora. Ali šta sada? Ali evo, sad ću da pitam gospodina Obradovića, pa bih vratila, vi ste malo načeli tu temu sa Evropskom unijom. Gospodine Obradoviću, ukoliko dođu posmatrači međunarodni, a najverovatnije je da hoće, ukoliko, a najverovatnije je i to da hoće, Evropska unija bude priznala pobednika izbora u Srbiji, šta onda? Ukoliko se na taj način da legitimitet ovim izborima, šta su onda vaši koraci? Pre svega imaju oni Njegoševi stihovi, spuštavaj se ja na vaše uže, umalo se uže ne pretrže. Ja sam zaista i kao narodni poslanik za 4 godine poslaničkog mandata probao sve, od parlamentarnih do van parlamentarnih metoda borbe. Nema protesta građana Srbije protiv ove vlasti na kojima nisam bio i zaista smo učestvovali u nizu izbornih procesa koji su bili katastrofalni u poslednjih 8 godina vlasti Srpske napredne stranke i svaki put sve gori. Sloboda medija je na najnižem stepenu i upravo brojne međunarodne organizacije i u Evropi i u svetu ocenjuju stanje demokratije u Srbiji kao katastrofalno, stanje slobode medija kao užasno, stanje nezavisnih državnih institucija kao nikakvo, a da ne govorimo o kriminalu. Ali to, vraćam vas na ovo, to ne vidimo u izveštajima Evropske komisije, na primer. Vidimo naznake toga, ali ne vidimo na tako dramatičan način na koji vi navodite. To vide opozicija, vide međunarodne organizacije i tako dalje. Ja vas pitam za zvaničan stan Evropske unije. Ukoliko i posmatrači dođu, ukoliko Evropska unija prizna vlast, šta onda opozicija koja bojkotuje u tom slučaju radi? S obzirom na to da se čuju glasovi za nekim vanrednim parlamentarnim izborima, da li bi oni u takvim okolnostima bili mogući? Pa kako stvari stoje, mi ćemo apsolutno bojkotovati izbore 21. juna na svim nivoima. Smatramo ih lažnim i nedemokratskim izborima. Nećemo priznati njihove rezultate, nećemo priznati Narodnu skupštinu koja bi na takav način bila konstituisana, nećemo priznati vladu Republike Srbije koja bi na taj način bila izabrana, niti bilo koje odluke te vlade i skupštine. Znači, ulazimo u jednu totalnu ustavno-pravnu krizu. Međutim, ako spoljni međunarodni faktori i sa istoka i sa zapada priznaju takvu vlast, onda oni priznaju jednu nedemokratsku vlast i onda oni praktično tvrde da ono što se u Srbiji dešava normalno. Da li je normalno spaljivati kuće novinarima, da li je normalno imati ogromne afere kriminala i korupcije u vrhu vlasti, da li je praktično normalno ukinuti nezavisne državne institucije i demokratiju? Ja mislim da nije. I brojni izveštaji same Evropske komisije, Evropskog parlamenta, Freedom House-a, Reportera bez granica govore o tome koliko je stanje nedemokratije u Srbiji. Prosto, ako bi Evropska unija ili bilo ko drugi to prihvatio kao nešto normalno i regularno, ja mislim da bi to samo rezultiralo padom poverenja građana Srbije u takav briselski koncept Evropske unije.
Gospodine Živkoviću, šta ukoliko uđete u parlament? Koji su onda dalji vaši koraci? Po čemu će se oni razlikovati od onoga što je vaša stranka radila do sada? U parlamentu ili u političkom životu generalno? Nastavit ćemo sa onim što smo radili i do sada. Mi smo podržali bojkot rada parlamenta, neuvereni da je to dobro, ali i solidarnosti sa kolegama iz opozicije. I mislim da je to isto bila greška. Time smo dali dodatni prostor režimu Aleksandra Vučića, a smanjili sebi i tako mali prostor da dođemo do građana, da oni čuju šta mi mislimo, šta zameramo vlasti i što je mnogo važnije, kako mislimo da to sankcionišemo i kako mislimo da to popravimo merama koje ćemo donositi kada se izborimo uz volju građana za odgovornost vlasti. Ono što je sada šansa, to je da nastavimo da i kroz parlament, kroz to formalno mesto, u koji nas opominju čak i oni koji najgore misle o Vučićevom režimu, pre svega opet Evropska unija i sve nevladine organizacije koje su pomenute i novinarske i sve ove druge, ali svi kažu izađite na izbore jer se borba vodi u parlamentu. I ja se sa tim slažem, kao što se slažem i sa ocenom, i ja mislim da sam i rigidni u toj oceni da od izbornih uslova nema ništa, da su mediji katastrofa, da je sudstvo... Da, ali kad tako kažete, a s druge strane izlazite na izbore, zar ne dajete legitimitet svemu tome? Znači, rekao sam, legitimitet ne može da se da čak i da hoće. Ali ja govorim vaš, ajmo da kažem, evo, moralni legitimitet. Vaš, politički. Pa postoji, zar ne? Građani i to procenjuju na izborima. Kad se govori o legitimitetu, apsolutno to važi za taj politički. I ja sam rekao ko to može da da, a ko ne može. Nama niko nije 96. godine, kada smo uzeli 25-6 lokalnih samouprava velikih gradova i opština u Srbiji, kao što je Beograd, Novi Sad, Niš, Kragujevac i još 20 i nešto njih, niko nam tad nije rekao ni iz Srbije, ni iz Evrope, ni iz sveta da smo dali legitimitet Miloševiću. Nego su nam rekli bravo, to je prvi korak ka konačnom obračunu sa njim. I da je bilo pameti, i da je bilo i hrabrosti i razumevanja, mi bismo sada izašli svi zajedno u jedno ili dve kolone, možda bolje dve, pošto u opoziciji ima i eurofanatika i euroskeptika i rusofila i oni koji baš ne gledaju sa osmehom na istok, ali dve kolone koje bi bile tako podeljene, ali koje bi išle paralelno protiv režima, bi donele sigurno to da i na ovim izborima osvojimo 20-ak velikih lokalnih samouprava, da uđemo u parlament sa 70-ak, 80-ak poslanika koji će raditi svaki dan i boriti se na svaki i ove dozvoljen način protiv ovog režima. I onda bi to bila odlična artiljerijska priprema za 2022. kada nas čekaju predsjednički izbori, a na predsjedničkim izborima 2022. Vučić sigurno gubi i sada, ako se dozovemo pameti svi, pa izađemo na te izbore. Ali bi sigurno ta pobjeda bila još sigurnija i još bolje pripremljena da smo i sada izašli svi i osvojili ono što sam vam rekao. Ja apsolutno sam verovatno jedan od retkih, da ne kažem jedini na političkoj sceni Srbije danas, koji nikada nije očijukao sa Miloševićem ili sada sa Vučićem, koji se nije nudio kao neki... To znači da kažete da su Boris Tadić ili ovi ostali koji su u opoziciji nekad očijukali? Pa, recimo, kolega Obradović koji sedi tu u kadru pored mene je 2016. godine nudio koaliciju SNS-u, pa se ljutio što je Vučić stavio Dinkića u svoju vladu, a mi glasamo za njih. Imate one koji su delili oduševljenje Vučićevo Beogradom na vodi i nekom fontanom na Slavi. Imate neke koji su zajedno sa Vučićem išli da daju u kešu 2 miliona dolara pomoći narodnih para Clintonki, jer su znali da će da pobedi Trumpa. Pa dajte imena, nemojte tako sad da... To je, recimo, tu su svi ljudi koji su danas u Savezu za Srbiju su bili u takvom odnosu. To je više nego jasno. To pogledajte na Google ili pogledajte istoriju na internetu, imate za sve to dokaze, ne bi da prošli vreme za to. Ali ja sam spreman da im sve to oprostim. Bili su i mladi, i naivni, i možda bez dovoljno političkog iskustva. Prošli su kroz jednu školu, i životnu, i političku. I
desi se to... Ajmo da čujemo šta gospodin Obradović o tome misli. Gospodine Obradoviću, kada... Ja kako komentarišete? Zaista ne znam o čemu priča kolega Zoran Živković. Mislim da je ovo što je poslednje rekao iz Srpskim pokretom Dveri krajnje nekorektno. Srpski pokret Dveri, za razliku od njega, nikada nije bio na vlasti, niti učestvovao u bilo kakvim koalicionim aranžmanima sa sadašnjim režimom. Naprotiv, predstavljamo jedan od najaktivnijih opozicionih političkih pokreta u Srbiji za ovih 8 godina. I ono što je za mene ovde bitno jeste da sve to što gospodin Živković govori ima smisla, ali u normalnim demokratskim zemljama, pa čak i u nekim poludemokratskim gde eventualno kroz izbore ima, ili kroz parlament imate neku šansu da se za nešto izborite. Međutim, Srbija nije u toj situaciji. Situacija u Srbiji je potpuno nedemokratska. Jedini način da zadobijete poverenje građana jeste da ostanete principijalni. Dakle, da se ne borite za poslaničke privilegije, plate i fotelje, da vam nije najvažnije da preživite sa nekoliko narodnih poslanika i dobijate pare iz budžeta, nego da zaista imate neku političku ideju, da imate neki politički princip i da ne želite da učestvujete u toj farsi i toj laži od izbora. Prosto ostavite Vučića da se igra sam, ostanite sa narodom u jednom frontu protiv toga, budite principijalni i to će vam se isplatiti. Ljudi će iznova zadobiti poverenje u političare koji su spremni na neku ličnu žrtvu, a ne samo na neke gole stranačke i lične interese. I to je nešto što Srpski pokret Dveri unosi u srpsku politiku kao jednu moralnu osnovu i mislim da je to izuzetno važno za budućnost srpske politike. Treba će nam možda dužim putem da dođemo do toga, ali ćemo doći do toga da građani ponovo veruju političarima i jednoj istinskoj alternativi. A naša ideja nije samo smena ove vlasti. Naša ideja je smena kompletno korumpiranog političkog sistema u Srbiji koji ovde traje već 30 godina. Ali među ljudima sa kojima ste vi u Savezu za Srbiju su oni ljudi koji su bili na vlasti pre tog Vučića. To znači da se vi sad borite i protiv njih. Ako kažete da je taj sistem bio korumpiran 30 godina. Apsolutno. I kao što znate, ti ljudi su zbog toga izgubili vlast. Znači, borite se i protiv Dragana Đilasa? Naravno, naravno. Ja sam bio ogorčeni protivnik bivšeg režima Borisa Tadića i on je sa pravom pao. Ali vidite, postoji jedna velika razlika. Ti ljudi su na izborima izgubili vlast, mirno su se povukli i predali tu vlast. Danas se nalaze u nekim drugim političkim organizacijama sa nekim drugim političkim uverenjima i imaju pravo da se... To vas pitam zato što je pre nedelju ili dve Dragan Đilas bio u mojoj emisiji i rekao je jedan od mojih prijatelja Boško Obradović. A vi sad meni kažete borim se i protiv njega. Dakle, to... Ne, niste me uopšte razumeli. Pa hajte da razjasnimo, pošto ste rekli da. Vrlo precizno. Dakle, oni su već kažnjeni time što su izgubili izbore i time je narod im poslao poruku da nisu dobro radili. To ne znači da oni nemaju više pravo se bave politikom. Oni i tekako imaju pravo i na nove političke ideje, i na nove političke organizacije, i na novo kandidovanje. I mi ne možemo u Srbiji da napravimo bilo kakav pomak protiv aktuelne vlasti, bilo kojim samostalnim delovanjem, već jedino ovakvim ujedinjenjem kao što smo napravili kroz Savez za Srbiju. Građani će u ostalom... Ajde, vratit ćemo se Savezu za Srbiju. Samo da pitam, važno mi je sad i to baš u ovom trenutku da vas pitam, gospodine Živkoviću, kada sa jedne strane imate Srpsku naprednu stranku koja ima samo članova 600-700 hiljada, a sa druge strane opoziciju čiji je jedini cilj smena Vučića, ali koja je razdvojena po svim ostalim, čini se, osnovama, kako onda da ta opozicija, taj jedan jedini cilj ispuni? Smenu aktuelne vlasti. Prvo, laž je da SNS ima 700.000 članova. Oni u sve autobuse, sendviče, dnevnice, ne znam šta, ne mogu na mitingu u epicentru Beograda da se skupe više od 70-80.000 ljudi. Prema tome, to je laž, kao što je polovina od tih ljudi ne znaju da su članovi SNS-a, a polovinu je sramota što znaju da su članovi SNS-a. Prema, to je jedna stvar. Druga stvar, nije nama jedini cilj da se smeni Vučić, to je prvi korak. Stvar je da se Srbija ponovo vrati na normalan put. I to je onaj put koji je započet 5. oktobra 2000. godine, koji je konsekventno i dosledno bio sprovođen do kraja 2003. godine. Nakon toga su počele neko usporavanje, neko malo ševrdanje, a posle 2012. praktično
izvršena kontrarevolucija i vratili smo se u 90. samo u digitalnoj tehnici. Ono su bile 90. analogne, a ovo su sada Vučićeve digitalne, ali sa istim kršenjem ljudskih prava, gašenja sloboda medije i svega onoga što smo već govorili. Šta je cilj? Cilj nove stranke je da se u Srbiji promeni režim, tako, da izvršimo reformu političkih institucija. Jasno, ali kako, gospodine Živkoviću, to je moje pitanje. Na koji način, kada imate aparat ispred sebe? Uvek je bio neki, ali uvek je neki aparat. Nije ovo jedini režim koji ima aparat. Ima aparat i Erdogan, pa je izgubio Istanbul pre godinu dana. Ima aparat i mađarski predsjednik, pa je on izgubio Budimpeštu pre godinu dana. Milošević je doslovno ubijao svoje političke protivnike. Ivan Stambolić je ubijen 25 dana pre dan izbora 2000. godine. Pa smo ga pobedili. A pucao je i... Da, ali još jedno pitanje, pa bih prešla na gospodina Obradovića. Iz vizure jednog, ne volim reći prosečnog, ali običnog glasača, ovaj politički život u Srbiji u poslednjih 30 godina izgleda imamo nešto što nam ne odgovara, onda opozicija buši, pa pronađe način da pobedi, pa onda vlada neko vreme, pa onda se ne pokaže kako treba, pa se spremi, pa se ponovo pojavi neko drugi. Dakle, da li je vaš cilj samo to, smenit ćemo Vučića, pa ćemo da vidimo koji su način, gde je ta rupica u njegovoj vlasti koju možemo da pobedimo, šta... Kad se pobedi Vučić? Šta se onda dešava? To je ono što je pitanje. Ko su ljudi koji onda vode državu? Ko je taj čovek koji će biti protiv kandidat Aleksandru Vučiću na predsjedničkim izborima za dve godine? Dobro, sad ste postavili pet pitanja. Pa jesam, da, ali... To je potpuno okej. Znači, prvo, to kad čujem da je u zadnjih 30 godina loše, dođe mi da povratim. To znači da je onima bilo dobro u jednopartijskom sistemu sa Titom i bez Tita i neću da komentarišem. Te ljude smatram nedostojnim komentara. Prema tome, ako je zlo u Srbiji počelo uvođenje tog višestranačja, onda ja neću da diskutujem o tome. Druga stvar je, sad je vlast jednog čoveka, naravno da to ne treba da bude tako, treba da vladaju institucije koje su demokratski izabrane i to je naš cilj i to se ostvaruje borbom. To je bilo u 90-ima protiv Miloševića, rekao sam, pobjeda 5. oktobra, 3 godine ozbiljnog posla, posle toga je bilo malo šminkanja, a nakon toga je to otišlo u potpuno suprotno smer. I još jedno pitanje, ko je čovek koji izlazi na Megdan 2022. 2020. možda već i 2021. možda već sledeće godine. Dobro, ko? Jer to je neko ko nema u svom delovanju, u svom liku naslage prošlosti. To nije niko od današnjih lidera političkih stranaka. Dobro. A sigurno da možemo, kao što smo recimo 2000. godine, mi iz Demokratske stranke tadašnje, mi smo izabrali da Koštunica bude protiv kandidat Miloševiću, a da on to nije znao. Tek posle par meseci smo ga ubedili da na to... Sada to naravno neće biti neko ko liči na tadašnju Koštunicu, ali sigurno da u Srbiji postoje ljudi koji mogu uz apsolutnu podršku svih onih koji žele dobro Srbiji, a to je demokratska opozicija, da se stvori dakle, još ne znate ko je taj čovjek. Gospodine Obradoviću, štrajkovali ste glađu, prekinuli ste zašto? Zašto odjednom prekid, ako ste već bili u tome, najavljivali istrajnost u tome? Pre svega, zašto sam počeo? Počeo sam jer sam se solidarisao sa kolegom, narodnim poslanikom Miladinom Ševarlićem, koji je pružio tu ličnu žrtvu da bi skrenuo pažnju na problem Kosova i Metohije i očuvanja Kosova i Metohije u sastavu Srbije. Tome sam pridodao svoje razloge, a oni su pre svega spuštanje nagomilanih sukoba i tenzija u našem društvu, pokušaj da dođe do jednog dijaloga između vlasti i opozicije. Ali zar niste vi, gospodine Obradović, evo nekoliko akcija vaših mogu da nabrojim? Upad u RTS, par dana pre vašeg stupanja u štrajk glađu, sukob ispred Skupštine Srbije. Dakle, kakve su to nagomilane netrpeljivosti? I vi ste bili akter nekih od njih, zar ne? Tako je. Ja sam bio jedan od aktivnijih aktera mnogih ustavobraniteljskih pokušaja da odbranimo ustav i zakon od onih koji ih ruši.
Dakle, da ne bismo menjali teze, ako imate jedan nedemokratski režim, protiv njega su sve demokratske, mirne i nenasilne metode dozvoljene. I mi smo na najrazličitije parlamentarne i vanparlamentarne načine pokušavali da zaustavimo raspad srpske demokratije, da zaštitimo ustav i zakone, da obezbedimo slobodu medija, da oslobodimo javni medijski servis Radio Televizije Srbije, da vratimo parlamentarnu demokratiju i slobodne i poštene izbore. I to je bila jedna ispravna borba. Međutim, vi imate jednu vlast koja ne želi komunikaciju, ne želi dijalog, ne želi prevazilaženje ove ustavne političke krize i na silu sprovodi izbore u vreme pandemije, čak kršeći iznova po ko zna koji put ustav. Ja sam shvatio da naravno mogu da nastavim svim borbenim metodama, ali kuda nas to vodi? Znači, svaki dan su sve veće podele i sukobi i onda sam želeo, barem sa svoje strane, da pružim ruku i dam taj jedan i ljudski, i hrišćanski, i demokratski odgovor na tu krizu, da predložim prevazilaženje krize dijalogom i da se založim za odlaganje izbora kao čin zapravo tog prevazilaženja krize. Kratko pitanje za kraj. Da li ćete onda u septembru, ukoliko se kojim slučajem desi da se oni odlože za septembar, postoji mala mrvica mogućnosti ukoliko, nadamo se da ne, ali ukoliko epidemiološka situacija bude takva da se odlože za jesen, da li biste onda izašli na izbore, gospodine Obradoviću? Pa to je pre svega uslov da se o tome uopšte razmišlja. Dakle, na izbore 21. juna sigurno ne izlazimo, ali ne izlazimo ni na bilo kakve izbore. Potrebno je stvoriti neke osnovne uslove da ti izbori budu slobodni i pošteni, pre svega osloboditi Radio Televiziju Srbije i dati mogućnost da se čuje i drugačiji glas od aktuelne vlasti. Od toga, naravno, mnogo zavisi i mi ćemo nastaviti sa našom borbom da pre svega sloboda medija bude uslov za neke normalne demokratske izbore. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Kratka emisija, ali imat ćemo još je nedelja do izbora, a i posle izbora. Nadam se da ćete ponovo biti moji gosti. Bio je ovo Kontekst. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našem sajtu. Prijatna noć.